ovom klipu ću pokazati metodu pecanja kako to rade u Mađarskoj. Često, a dosta i u Vojvodini. Na strunu se nadovezuje olovna struna. Veže se na strunu spojka sa okretnicom. Zatim se na tu strunu bi trebala da bude dužine nekih od pola metra do 40 cm. Nađe šaransko olovo. Imamo dve vrste šaranskih olova kod nas dosta zastupljenih, ali možete iskoristiti ovo zbog toga što može se koristiti i kao hranilica. Pošto smo provukli, to bi trebalo da bude klizno olovo, da bi šaran mogao da uzme lakše i da on i ne primeti ni olovo. Gde je okretna, nastavlja se znači od olovne strune, strune premazane olovom, obična struna, može predena, bilo koja. Sad donji deo može se naći spojnica raznih oblika. Ja koristim spojnice od Sajle, jer su dosta zastupljene i lako se nameštaju. Zatim već predvez gotov, isto sa okretnicom, jer šaran je borbena riba. I kukicom i bujilom. Kad to zakačite, imate idealni sistem za šarana koji može da radi dovoljno dugo. Pola metar napred, pola metar nazad. Znači šaran nema nikakav osjećaj. E sad je pitanje zbog čega ovo? Šaran ima leđno peraje i zadnje peraje na stomaku, oštro, koje može preseći strunu. Ovaj deo ovde je kratak, tako da ne može da dohvati peraje ni u jednom pogledu, a struna bi mu bila predaleko za peraje. Tako da svaki udarac peraje udara u olovnu strunu, koje, zbog toga ja predlažem olovnu strunu.